Uskoro očekujemo donošenje pravilnika o porodičnom smeštaju koji će uneti određene novine u standarde vezane za hraniteljstvo, tako da smo odlučili da sa našim hraniteljima i onima koji imaju dece i onima koji su trenutno bez dece održimo jedan sastanak koji će biti podsjećanje na to koji su standardi neophodni da bi neko bio hranitelj. Sada, posle dve godine iskustva Centra za porodični smeštaj i usvojenje, mi smo rešili da hraniteljima pokažemo gde se greši, šta je to što oni dobro rade, šta je to što može da bude bolje i odlučili smo da dva put godišnje sa svim hraniteljima imamo zajedničke sastanke. Osim toga, u buduće će se raditi i dodatna obuka hranitelja vezana za neke usko specijalizovane usluge koje će pružati, bilo da se radi o deci sa poremećajima u ponašanju ili deci sa smetnjama u razvoju, a očekuje nas i smeštaj odraslih i starih. Tako da je ovo praksa, evo mi smo pre 6 meseci bili ovde, sada smo ponovo tu, s tim što je savjetnik za hraniteljske porodice Pirota svakog meseca u hraniteljskim porodicama i u stalnom je kontaktu sa njima da može da prati promene i zaštitu dece.